Jeste. Nije. Jeste. Nije. Ajde izgooglaj ako smeš. Sad ću da izgooglam. Stari, ja ne smijem da izgooglam. Koja je ovdje šifra za internet? Ne znam. Konobar? Šta konobar, ja... Dokle više, majko mi. Dobar dan, šta ćete popiti? Treba nam šifra za Wi-Fi. Šifra za Wi-Fi. Pa ste vi ovdje došli da se družite, o čemu se radi? Treba nam samo šifra za Wi-Fi. Šifra za Wi-Fi. Bože. Evo ti šifra za Wi-Fi i družite se. Pa šta ćeš? Dobro. Aj piši. Veliko G, Dobro, malo BD, dobro. broj 7, Veliko ili malo? veliko, pisu velikim slovima. Dobro, dalje. A onda slovo Dž, Dž. broj 123, 123. da. Dobro, Malo R, dobro. onda slovo Đ ali islamsko, Aha, dobro. arapsko slovo Šin, Kako se to piše? s desna na levo. Dobro. Onda veliko A, Ćirilicom ili latinicom? ćirilicu sve na ćirilici. Dobro, dalje. Onda ono tamilsko slovo H, znaš ono. A, da, znam. Dobro. Hajde dalje. Kineski znak za zub Dobro, i kineski znak za duha. dobro, dobro. To je to, poveži se. Evo, povezujem se. Vapir! Daleko za to! To! Salam alaikum! Alaikum salam! Pošto sam ja studirao vampirologiju, ovdje sam da vidimo kako ćemo da se rešimo onog vampira, kojeg je neko ovdje prisutan prizvao. A šta hoćeš da kažeš, da sam ja kriv? Pa ko mi je tražio šifru za internet? Ko? Čekaj, aj, kasnije ćemo raspraviti da li si ti kriv ili sam ja nevin. Prvo da vidimo kako da se reši vampira. Ti idi do kineske radnje i uzmi osmougovno ogledalo. Ti idi, kupi žute hartije i mač od breskvenog drveta. Ja mislim da to imamo u podrumu. Odlično. Ti idi do one uklete kuće. Ma nema šanse. Dobro, ja ću ići do uklete kuće. A ti idi na groblje, donesi mi 7 ekser iz mrtvačkog kovčega, ali dobro, pazi da budu zakopani tačno 7 dana. Momci, vidimo se za 2 sata. Nemojte da kasnite. Ajde, za 2 sata sam onda vidio. Da. Otvorite, nećemo vam ništa, samo da vam popijemo krv. Otvaraj! Policija! Otvaraj! Karte na pregled. Otvorite, nećemo vam ništa, samo da vam popijemo krv. Otvaraj! Policija! Ti reče da si studirao vampirologiju. Jesam, ovaj mjesec sam položio za ispit za Jiangxia. Šta reče? To su ti kineski vampiri. Evropski učimo tek posle Bananigala. Jiangxi? Da. Okej. Onda proveri da li je unutra Jiangxi.